Da, hvala. Mensure, pitanja za tebe sa Instagrama. Izvolite. Kako se možeš grliti sa carom posle svega? Ko rekao da se mi grlio? Evo ja čitam što ste... A to je bio neki razgovor između nas na naš način. I... dobro. Nije bilo sigurno grljenje iz ljubavi. Se ljubili je. Dobro, pa bar se je ostalo poštovanje sad neko. A to je med Ognjena... Tako, distanca je, mislim, ne znam, to ljudi koji nisu u realityu bili, znaš, kad si svakom poželiš sreću, zaboraviš sve. A i shvatiš da je možda bilo nepotrebno. Shvatiš da je nepotrebno, totalno, da se više ide u neke dubioze. Svi mi imamo neko izgrađeno mišljenje jedni od drugima, ali na kraju poželimo svi jedni drugima manje više, ako nisu neke ekstremne situacije, ko recimo Dejan Dalila, ali tako neko ko se rastane na takav način, poželiš svima sreću i čestitaš. Oni to gledaju iz drugog aspekta, iz druge perspektive. Ti isto kao što mi gledamo na neke borce svjetske, kako može sad ovaj svijet da bude dobar, a cijeli život se s njim takmičio. Kapiraš, suštini sveti je to na kraju. Zašto si se žurke otišao sa Minom? Da li ti je žao zbog toga što nastavljaš da poređuješ Milicu? Prvo nisam otišao sa žurke. Ja čitam šta su dopisali pa ti objasni. Znači nema veze. Joj, brate, malo prije. Znaš što me bunava pitanja? Zato što malo prije dobijam pitanje za jednu drugu djevojku. U stvari sam otišao sa Tedom trećom. Ja moram da kažem da sinoć je Mine, onako sam je vidjela da stoji iza Mensura dok se on grlio sa Filipom. I joj pitam šta radiš tu, kaže ona, pa čuvam ga zato što je pijan. Ja sam samo može biti da je neko poslao. Moguće, da. Mina ili Milica? Mina ili Milica? Joj, ne bih sada da... Dobro. Da li si shvatio da samo sebe treba da gledaš? Da samo treba sebe da gledam, definitivno. Jer sam stvarno radi drugih mnogo toga učinio, radi sebe, evo još do sad, manje više, najmanje. Da li bi bio u vezi sa Anđelom? Često mi se postavlja to pitanje i na polju i... Ali onda bi bili sve parovi večeras, vidio. Ne, pa zanimljivo, interesantno. Ne, ja stvarno ne gledam nju, Timo. Dobro. Ja se uvijek smijem kad pričam o nekim stvarima. I niko mi ne vjeruje. Ali stvarno je tako. Jako je neprijatna situacija, znaš. Nije da sam nešto birao, da kažeš, djevojke sa kojima sam bio, odmah se ja to zaljubim, znaš. Ali ne razmišljam u tom smjeru, ne razmišljam u tom pravcu, idem, imam mnogo obaveza da bih ti sad dao konkretno pitanje, konkretno odgovor na to pitanje. I si vidio da je Milicina majka tužila tvoje fanove? Uf, nisam gledao to. Stvarno nisam uspio ni da vidim ni... Još jedno pitanje, kratko, jesi li shvatio da Karić nije tvoj prijatelj? Nisam shvatio. Mislim, nisam ja za to, nisam shvatio zato što ja to ne znam baš i ne vidim da je tako kao... Misliš da nije tako? Stoji u tom pitanju. Dobro, hvala ti. Filipe, da li ćeš se boriti za Dalilinu ljubav?